Evo ga, Kimi X Food Review. Ovo je Avelati X Food Review number 1. Šta je to jebate? Šta je ovo? Bilo je pitanje šta je ovo? Pa nisam vidio, brate, gledam kroz kameru. Ajde, šta je? A? Ja ovo guram u bulju. Pa vidi. Pitala je gde idemo, rekao sam mi na mesec. Nismo čak stigli do sobe. Ja bi to nazvao prerana ejakulacija. Brat zna, brate. Čekaj, ovo je sad, zovem Kevo, tišina. Ćao, brate. Ajde, TikTok, brate. Aj, zovi Kev. Ovo će da bude na video. Da. Znači ovo da izađe ko što je izašao klip sklapanja kompjutera, a? Pusti speakerphone, to će izaći za sledeću novu godinu. Mak ja sad spava, ja nju budim, ovo je problem. Što? Što verovatno spava. Prijatelju, pola 1 ujutro. Što ne znam kako funkcioniš ovaj kurac. A ti ga pališ i brineš. Zasulo se. Pomirilo se još više. To verovatno znači da je dovoljno to. To nije. Ej, bolje noć. Ček, stani. Žive mafine. Ček, stani. E da, inače samo fun fact, pola 1 ujutro. Da, ide gas, ide plin. Pa pravo vreme za papriku. Što mi, me karaš sad? Ne. Ajde požuri. Šta tražiš? A imaš nož u ruci, ja? Dušane, uzmi. Dušane, ajde. Pa prekinite s tim nožem da mašete naokolo. Šta je? David Luiz, šta je? Izgubio sam raj, sad sam lud. Kimi, korijski. Ja ne znam kako će funkcionisati sa jajima, da uzmeš jednu ili dva. Ovo je sad eksperimentalno sve. Čuj, to ide u ramen. Mešat će se s ramenom, pazi. Gledaj, znaš kako će ovo sad... Pazi, ja prvi put probam ramen u životu, ti ćeš još da me otruješ. Neću te otruješ. Slušaj, znači ovako ide. Palim tigalj, sipam Dobro. ulje se zagreje, ide prvo ovo unutra. Dobro. Pa jaje, Dobro. ili jednu ili dva. Začinimo ga sobom, ta se Dobro. I ja, usput skuvamo ramen. I onda već gotov ramen ubacimo unutra. Ok, nastavi, izvini. Ubacimo ramen u sve to. Dobro. I sad ja ne znam da će previše jaje da bude dominantno. Razumeš, ako ubacim 2 jaja. Pa ne možeš da mi fali od 2 jajeta. Da ubacim. Ništa ga treći copyright od Travisa ovaj video, idemo bre. Ako Travis Scott taj bude copyright-ovo, čestitat ću. Meni prave večeru, bre. Jeste spremni? Ajde vidimo. Pali se malo ti. Čekaj, ne vidi se moje lepo lice sad, čekaj. Ne vidi se Ne vidi koste, se od brate. džungle, evo. Bukvalno od džungle ne može ništa se vidi. Pazi, ja pričam, nego da samo ovo da uradim i gotovo je. Hoćeš gumicu? Ne mogu. Ne mogu da vežem sam. Ne mogu da vežem kosu sam, da. Znam, Martini sa jednom najčešće. Hoćeš Martini? Kako si PG, pičku mater. Šta sam? Alo, PJ, ja posle pušim drugijem. Znaš kako sam te zoomirao, seksi, dok si guca, brate. Bukvalno Nemoj si samo bio da pozorno. biješ petama, dole komšije će da budu... Family friendly. Aca, šuri, ovo je first time. Ovo je veći First sad. time. Ja sam ovdje stand-up i I kura, a ja ne znam. ko će da degustira kad je first time? Najbolje. Dobro, glavno zamorče ovde. Da, počnemo snimamo kako probam ramen. Pazi, nećeš umreti, ali možda nećeš biti oduševljen. Da. Možda dobiješ salmonelu, eventualno. Nećeš dobiti salmonelu zato što nemate jaje si je. Dobro, guzbam se. Još jedan let način se dobije copyright. Ovo su sve lepi način stvari. Gledaj ovo. Sad sve ovako razdrlji, razumeš što bi rekao Dule ili nešto tako. Bukvalno je prelepo gledati kako ti prave večeru, brate, epic shit, majke mi. Rec, i sad ovo izmišljati sve. Pazi, kad si gladan, Da, izgleda. Ne, neću pivo za ovo. ti nećeš pivo nešto, čekaj. Ja ne volim pijem jedan. Imaš jedan sok od... Ja ne volim, meni pivo ne ide u sklas, meni ide Ne. posle. Isto, Posle. Ja ne volim da pijem uopšte, alkohol uzim nešto. Kako si da piješ, di? Da, ja ne volim... Ne, alkohol. Ovo je A pazi, pogledaj ovo. Ne pijem ja, ne, molim vas. To je isto kod na moru kad sam ja odvalio, brate, da ne pijem ništa gazirano i alkoholno sam pijem. Gledaj ovo jebeno kako dobro izgleda. Evo ga, Kimi X Food Review. Ovo je Avelati X Food Review number 1. Pola ljudi me zove Kimi, čekaj. Znači ovo je Acin specijalitet ramen sa jajima. A ja prvi put probam nudla u životu. Kako da... To jedeš kao špagete, znači ne seče se, ne ništa. Dobra, nikad nisam ni sekao špagete. Znači zasoljene nudle, ramen sa jajima i paprikom. Ovo, moram da vidim njegovu reakciju na ovo. Jel valja?
Može? Oh yeah. Može. Kimi, jel... Ili je... Debra, aroma paprike, aroma jaja, Jel paprika ide? osjeća se aroma, nije baš to. Mogu malo sveže paprike ti stavim na to. Meni je odlično, ne dirim, ovo je odlično, bukvalno. Odlično. Ja nisam navikao da nešto dobro spremim, tako da do jaja. Ovo je bukvalno odlično. Aca, najjači kuvar, nisam spremio ništa u životu, ali bitno je da Avelati uživa u mom obroku. To je to, vrat. Šta su ti planovi za blisku budućnost? Sem što ćeš da pojedeš to sada. Iskreno, brate, dođem kući da se naspam po čovjeka. Zato što... Dobro, ne toliko blisku. Dušane, zamolit ću te da vratiš taj jastuk da ti ne bi jebo mater. Podigni to. I? Nismo čuli. Jedem, spavam, u suštini živim ko beba, brate. Kuća, posao. Da jedem, da spavam, da živim život. A YouTube? YouTube, brate, YouTube mi je plan, bukvalno. Ovo planiraš da malo shiftuješ kontent samo sa Lola. Ja, nije očigledno. Pazi, ovo je prilično revolucionarno za tvoj kontent, ali ovo se ne dešava svaki dan. I ovo je ukusno, ovo je fucking baš ukusno. Znači, food review je zapravo tvoja budućnost. Pazi, između ostalo, nisam rekao predstavim ovo, ne verujem mi se da sad su unsubscribe Naravno. Pazi, ja sam generalno sladokusac, ima brdo stvari koje nisam ni jeo, nisam ni probao, tako da... Znači, ti se nisi sprdao za food review, brad. Ko zna, možda i naučim da kuvam za promjenu. Pazi, ne znam ni ja da kuvam, ti trenutno jedeš moju hranu, tako da... I pričao sam sigurno se neću otrovati i da je čak i ukusno, tako Najče, da... brad. Ja sam ponos. Brate, ja se osjećam vrlo ponosno kad ti pojedeš pun tanjer mog hasa, brad. Mogu bi još jedan mirne glava. Jel dobro, a? A Velati je bio zadovoljan sa mojom hranom, ja sam ponosan čovek, znam da sam vam nedostajao kao host, znam da me također nikad niste videli na kanalu. Ajde, brate, vidite si 99. Ide gas i to. Just need someone to love me, so I'm all good.